Kako ti se sviđa ovaj, naša zemlja? Dobro. Važi, hvala. 3, 4, sad! Hoću da kažem stvarnost! This morning I woke up in a curfew. Ej, gde si? Ćao. Kako si? Dobro, ti? Pa ja malo radim. Šta radiš? A, postao sam saradnik omladinske emisije Improvizacija. Malo je bolje jer postoje emisije. Mladi se trude, ono, verovatno su sazreli većina nas i želimo nešto da uradimo sa našim životima, ali imamo velike probleme. Generacijski jaz u porodici je najprisutniji i niko nas ne razume, čak ni roditelji. Po neki put se ne trude da realno i razumno shvate ono što hoćete im kažem. Ali ono, trudim se nekako, izgurat ću. Moram da jurim na sve strane. S ortacijama, ono mi pomožu dosta. I, brate, evo, sad ću da pogledaš šta se dešava. Dođeš kući s lošom ocenom, a do tada idem se rađem s nekim ortacijama. Očekaju me. Ajde, brate, idemo. Tražim pare i to, ali... Šta se to? Aj, šta se to da bude, Kaštine? Šta se to da bude mi ne traži pare? Radim bre od jutra do sutra, točno. Dobila sam jedan iz istorije. Posla ti je razredno, ovo. Sve, sve. Istorija, matematika 2, 4, fizičko. Pa mrze me, ne vole me, nisam ja kriva. Radim od jutra do sutra, nisam kući. Stalno to je tvoj posao! Stalno! Radimo, kad ne radite, uvek negde izlazite, kao da vam nisam čerka. Znaš ti u kakvom vremenu živim? Grozno. Nisi išao na zadnje dva roditeljska sastanka, razredno me pitala... Pa ne mogu da stigne! Kada stigne? Radi! Jesam ti ja čerka? Jesi, ali ne ponašaš se normalno. Ni ti se ne ponašaš kao pravi otac. Pa ja pokušavam da se ponašaš. Šta misliš, kako je mene bilo kad me razredna pitala? Tišina! Kao prvo. Izlazci do daljnjeg. Molim. Do daljnjeg. Neće da čuva. Ajde u kujinu. Imaš ručak na šporetu. Majka ti ostavlja. Ne zanima me. Zanima te? Ne. Zanima će te. E, neće te mi zanima. Neću da, neću više ništa od vas. Idi pogrej ručak. Idi pogrej ručak. I šta sad, brate? Posle takvog razgovora s motorcima, šta da radiš? Zaskupiš se, zapališ napolje, sretniš se s motorcima i onda popričamo, popijemo neko pivo, razumemo jedni drugi, to je to. Ajde, sad ćete ih sretnemo. Klasika, ja. Kako u školi? Ne pitaj, brate, danas sam zabuš jednog iz Matiša, tako da je ono strašno. Znači, nije u školi. Da. Si da popraviš, da? Brate, ja ću dati sve od sebe, ali ono teško je. Ne znam da li kući da dođe, znaš. Ma, spavaš kod mene, nije frka. Ma, da. Ti, brate, šta si radio s Kevom? Dobro, s njom sam se pomirio, ali sad bakotu neka frka, kao, stalno je priča kao ti ne radiš ništa po kući, ovo, ono. Mislim, ono, strašno. Dok li će ti grafitima? Slovo, bacite lak više, brate. Brate, ne razumemo čemu trka. Panduri me, brate, stalno startuju zbog toga, ali jebi ga. I matorci mi stalno kenjaju, stalno me smaraju zbog toga. Ne mogu, bre, ko čovjek da uzem lak u ruke, da crtam. Nađemo način da izrazimo sebe, ali baš smo juče crtali, znaš. Juče smo crtali, Murijana startovala nešto i kao, ono, srali nam nekih pola sata, sigurno. Ali ono, prostiren kao prvi put nas vatio, mislim, prvi put nas oni vatio, ali ovo, brate... Ko zna koji, brate, nemam šta se radi, ono. Eto. Ma bre, kažem. Sjedimo, pijemo pivo. Možemo da mi tako ceo dan. Ali da vas ne smorimo, sad ćete vidjeti anketu, šta matorci kažu nama, o nama mladima. Kako mi živimo i šta mi mislimo, šta radimo. Pogledajte to.
zanima nas šta mislite o životu mladih u Srbiji i kako oni imaju uslove da žive ovde i da napreduju. Ma ja mislim da životni uslovi su vrlo jadni, naročito što se tiče njihove perspektive. Ja sam otac dvoje punoletne dece, oni već meni najavljuju da planiraju da odu odatle. Ja sam mlad, a? Pa super je život mladih u Srbiji. Ne znam, nemam pojma. Pa oni najbolje znaju, mislim da loše, boga bi. Loše. Hvala. Izuzetno loše. Vani nas oko to, vani nas. Loze. Kako mladi žive u Srbiji? Udrobljeno. Neki dobro, neki loše. U odnosu na svetsku ponudu, sigurno ne onako kako bi trebalo. Relativno žive, kako ko. Mislim da je odvratno, mislim. Kako u perspektivu imaju mladi? Nikako. Ne mogu da se dosudim zbog svega toga što se događa, jel tako? Znači, krivi smo mi, kriva je država, vlast i tako dalje. Ja mislim da treba im omogućiti krajnje ono najosnovnije da bi mogli da žive normalno i da se ne dešavaju ovakve stvari, a svi znamo šta se dešava, odnosno ružno, da vrlo malo ima lepih stvari koje možemo da čujemo na televiziji. I vidiš, nije baš sve sjajno kao što izgleda. Prati, dok sedimo ovako ovde, prepušteni sami sebi, ovu situaciju začinjava jedan vrlo poseban sastojak. Može da nam startuje neki lerdi, nam podne neku drogu. Većina naših drugara, jortaka, padne pod takav uticaj, jer društvo mu to dozvoljava. I onda, jedno propadno. I šta sad? Sedimo ovde, blejimo, i startuje nas neki lik, i, brate, društvo na to gleda, sve žmu reći. Ajmo, ono kao, treba ima kikriki, seminki, ovo, ono, brate, Albanka, Šipterka, treba neko nešto, ono kao, butra, brate, se proba, ono, možemo i da šmrknemo, oči, brate. Šta, ja, ono, kajs, brate, ovo ti je jedno od najčešće u našem gradu. Šta radi, brale? To će ti vi da radi. Nikola, ostavi to! Što? Pusti čoveka da se uživa! Hoćeš malo jebati? Ne! Ili dobro? Ne, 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 da beglem našto se mi pali. Brate, hladi ga, brate. Inače nema ništa od toga, brate. Aj, znači, vi, stura. Brate, ono, ako ti treba, mlađi ćeš mi u parku, brate. Večera se. Večera se. Dobro, dobro. Moram kući. I što reći, mnogi počnu tako, navuku se na iglu, propadnu, otvore vrata svoje sopstvene propasti, krenu na dole i nema im spasa. E, ljudi, ajde smolio se sada, ajde idemo negde drugi. Ajde. Tri pujete da ste, ovde neke face, čak i mala deca od vas volju rimu baci od malih nogu. Pustim slovima sam vođen, a znao sam da sa pod srećom zvezdom rođen, svako vašom čarkom. Ni malo pogođen, napred nazad sa ekipom ja odem pa dođem, predvođen i okriljem strašno ga morala, sretali smo prepreke, a svaka je pala, mala nestana šala. Pretvorena u zlo, uvek će ostati u srcima i pamtit ćemo to kao trenutak večne slave, kao usijane glave, kao klinci željni sise koji za istom balave. Vi padate, jedan po jedan, koliko si vredan, odgovor znamo svi, nula a jedan. Na licu ti bolna grimasa, dolazi na urizu klima, polako postaješ svestan da nema ti spasa, yo. Brate, sećate onog robije? Isto bio pajser, krenuo sa lakšim drogama. Na kraju je završio na špricu i izgleda da je sam sebe zarađio HIV-a preko tog šprica. Kako zaražen igra. Da, Sečka nam je pričao kako je visio na nekim rejvovima, pa nije koristio kondome, pa visio s nekim rejvama koje uopšte ne poznaje i slično. Da. Pa taj njegov super ono, jaka riba ga ostavio listu zbog toga. Žić, što reći? Izvini, da li bi ovaj bio ljubazan da dođe za mene da nešto popričam? Ko? Ona, ona. Ne prvi ste glup, jabuć, idi priča sa mnom. Da, mislim. Kaži! Da, da vedem. Stvarno mislim da reći. Slušaj, Bojene, ovaj. Ja želim da raskinem sa tobom. Ha? Ne mogu više da budem sa tobom, ne znam ni kako sam što mogu da budem. Molim. Marko, me sad ćeš. Ne znao če da mi. E, ajde, mogu se glup priča, nisam da si popularan u školi, pa ću sad ti? Pa što? Da, dobro. Pa što? Pa što si radila sineću Kasparu? Što si ti radila sineću? Pa šta si radila sineću, nisi ni bilo u Kasparu. Jel da? Koga lažiš? Ti lažiš. Ja lažem. Da. Šta praviš?
užas propasti svih međuljudskih odnosa. I vidiš, ostavila ga strava riba, znači to je pajser, to ni pravi. Sad ćete pogledati anketu u kojoj su mladi rekli šta misle, kako oni žive u ovoj zemlji. Pa, onako, mislim, meni se ne sviđa kako živimo. Valjda će biti bolje, ne znam. Kako mladi žive danas ovdje u našoj zemlji? Lepo, pa imaju puno para, putuju, da. Gde putuju? Na more, na skijanje, na... Koje more? Budvu. Kako ti se dopada ovaj život u ovoj zemlji, kao za mladi to? Kako mladi žive u ovoj zemlji? Jako loše. Zašto? Pa... Loše, nema usluge. Sve su zagadili. Ko? Pa Srbija je sve zagadila. Pa previše je nekako, nema mnogo slobode. U kom smislu? Pa previše ima nepoštovanje i uopšte tako. Pa... O, jel znam. Moje djetinjstvo je bilo nesrećno, ja sam dobio rolere sa 26 godina. Nije lepo, zar ne? Ali tako izgleda jedan dan, jedne mada obične osobe u Srbiji. Šta reći, sve to može izgleda mnogo, mnogo, mnogo gore. Pa da, brate, ali isto tako može da izgleda mnogo bolje. Jer, znači, kao prvo ako te matorci kapiraju, a kao drugo ako nemaš konflikte u kući, ne, i sličnih stvari. Ma može bolje, može 100% bolje. Ali neki drugi dan ili u nekoj drugoj državi. U nekoj drugoj dimenziji. E to, to je jedino rešenje. Jedino čemu teži mi je pasoš. Alternativa postoji, i za mene i za mnogi drugi, ali se nalazi tamo preko. I za nju mi je potreban pasoš. I nastavit ću se borim dok ne dobijem sošku, da nešto promenim. I možda da ostanem u ovoj zemlji, da živim ovde lepo. Ali ne želim pre svega da živim u trulom društvu, stalnoj ekonomskoj krizi i stresu. Brate, treba ostati čist u glavi u ovoj zemlji. Ajde, samo opušteno, pa se vidimo, ono. Dođi. Ajde, čao. Take it or leave it each time. Well, I belong to the generation, but I can take it or leave it each time.